Ovo je samo proba, ljudi, nije sporno. Ajde, samo za RTS. Da. Hvala vam. Evo možete ovu da je otvorena. Možemo. Samo mi treba. Mora se biti dugme. Možete malo prema nama. Da se ne... Evo samo da pogledajte prema nama. Overimo da se ne... Evo je ovaj. Ajmo malo levo. Ajde uđi ovdje s ovim strane. Radi, radi. Radi. Ne se štedi energije. Noću si ja, ovo pa si. Da probamo iPad da vidimo da li radi. Sad ćemo da vidimo da li radi izgleda. iPad do sada nismo imali slučaj. Dobro? Sad ćemo otvoriti. Dajte mi iPhone, ljudi. Daj mi iPhone, mi ćemo. Napravit ćemo da radi, dajte. Sljedeći korak je da napravimo telefon Jago. Možemo saradnju da pravimo. Jesam, ako dole lepa je glava. Nas mučiš ovdje.